I ja kažem, umro deda Pero. I ona onako počela da plače, pa kako umro? Pa... I oni su to skratili, tamo montirali i napravili klip, TikTok, bruji. Strašno. Ja moram da priznam da sam i ja čak snimila za TikTok. Stvarno? Jesam. Videla sam i Minu i Boru Satanu. Na zdravlje i za deda Peru. Svaka im čast, mislim. To ću Bori da kažem sljedeće nedelje kad dolazim u njegovu emisiju.